ali će tu i narod na strani. Zato se borim da bude što bolje za narod. Evo ti jedan banalan primjer, evo danas. Šta se danas desilo? Imamo prvostepenu presudu za pranje novca Darku Šariću i njegovoj kriminalnoj grupi. I Darko je dobio 9 godina, je li tako? Sad, kako je Darko Šarić pravo novac? Evo ja da pitam. Znači oni, njegovi saradnici su osuđeni na kazne zatvora, šta je uzo? Novac, stavi u veš mašinu, uključi veš mašinu, opro pare i sad odgovara. Ne. Ne može čovjek sam da pere novac. Znači, bankari nula, političari nula, tajkuni nula godina zatvora. Ja sam objavljivao transkripte gde su ljudi koji su osuđeni bili u svakodnevnoj komunikaciji sa desetinama bankara svih banaka poslovnih koji posluju u Srbiji, sa brojnim privrednicima, sa političarima. Audio snimke i transkripte. Niko od njih nije odgovarao. Ja se čudim advokatima Darka Šarića. Ja sam izneo, znači, i jasno se vidi da su snimci montirani, da postoje, znači, nameštanje dokaza, nameštanje snimaka i prepravljanje transkripta. Znači ima gde se pominje Boris Tadić, kaže nerazumljivo, gde se pominje Ivica Dačić, nerazumljivo u transkriptima. Znači nameštali su transkripte. Zato se čudim da kako je moguće da oni nisu reagovali, sigurno su dobro plaćeni. Jasno je da je nameštan. I odmah da vam kažem, ili će odgovarati svi ili neće niko odgovarati. Ne može tako selektivno. Jer od svih tih umešanih tu još i najpošteniji taj Darko Šarić. Znači on čovjek rizikuje, valja transportovati kokaj, valja brate rizikovati glavu, mora da se bori, da puca za to. I na kraju, šta, pola novca kad se pere, sav rizik na njemu, a ovamo političari, bankari da kupe kajmu. Oni se stalno izvuku. Znači stalno se izvuku. Najveća opasnost za nas je upravo taj kriminal Beli krag. Znači unutar institucija koje su nam debelo ogrezli u kriminalu, ništa ne funkcioniš u ovoj zemlji osim kriminala, a oni nikad ne odgovaraju. Znači, ili svi ili niko. I taj ceo postupak je jasno namontiran i tu će i taj postupak, kao i mnogi drugi, bit će poništen i obnovljen. Znači, bit će poništen i obnovljen. I morat će se mnogi debelu robiju zbog nameštanja dokaza i nameštanja postupka da dobiju. Znači, to je sve dogovarano u Mošinoj vili i u predsedništvu Srbije. I odgovorna lica za to su Miki Rakić, pokojni, Boris Tadić, Ivica Dačić, Branko Lazarević, Vuk Jeremić, Zagorka Dolova, Snežana Malović, Miljko Radisavljević i mnogi drugi. Koji su seli i upakovali ceo taj proces Darka Šarića svojevremeno, znači dok to ima više od decenije, znači kad je sve to kretalo, upakovali, dogovorili kako to treba da izgleda i čije epilog gledamo danas. Ali ovde moraju bre svi da odgovaraju, ne može znači tako parcijalno vi izvučati Zlatanovića, s kim je to Zlatanović pao pare, tako i ovde, ne možeš Darko Šarić sam da pere pare. Vidi se jasno iz snimaka razgovora, milioni, desetine miliona kao keš kolaterala se daju bankama, na osnovu čega banke daju kredit. I sad tim novcem koje je banka primila iz trgovine narkoticima, oni su davali ljudima CHF kredite, euro kredite, znači sve indeksirane u stranoj valuti, što je nezakonito. Dalje pljačkale građane Srbije, tako je uništavano u privatizaciji srpski privredni giganti, sve radi pranja para. Znači to mora da se raspetlja. Znači to pranje para je bitno, evo sad ćemo da objasnimo jedan još dva primjera. Imamo sad situaciju kako ovde samo narkotici funkcionišu. Paradajz, vidimo, bacaju poljoprivrednici paradajz, naročito na jugu Srbije. Videli smo one slike u Leskovcu da čitave prikolice istovaraju paradajz. Ne mogu da posluju, zašto? Zato što uvozimo paradajz iz Albanije. Koliko je paradajz iz Albanije? Koliko košta? Kažu 11 dinara. 11 dinara, sa sve transportom. To je nemoguće. Naravno da je nemoguće. Samo stavite prst na čepu i upalite. Tako, upalite logiku, evo Dejan, čim si krenuo da razmišljaš, odmah si otkrio. A ne, uvek samo ljudi, samo razumite. Gledajte, čim je nešto jeftino gudre. Odeš u Albaniju, da li možeš da nađeš za 11 dinara u Albaniji paradajz? Ne možeš. Može samo jeftino gudre. Ne možeš da nađeš za 11 dinara paradajz. Kako ti onda se isplati da sa sve troškovima transporta, pa pazi, tu mora da ide po kilometru euro i po trošku. Znači, isplati se da prodaš za 11 dinara kilo paradajza sa sve troškovima transporta. Znači, mnogo jeftinije nego što je paradajz u Albaniji. Pa jasno je da se ta roba koristi u stvari za transport druge robe. Znači, ti staviš 100 kila na 20 tona paradajza, staviš 100 kila narkotika, znači staviš ili heroin ili kokain, i onda ti se isplati da daš i džabe taj paradajz. Ali ga ne daješ džabe, ne bacaš ga da ne bi bio sumljiv, i onda aj kao za 11 dinara odgovarati. Prvo, lako kvarljiva roba. Ne stoji dugo na carini. Ona mora da ima prioritet, mora brzo da završi carinu. No, nisam razumio. Znači, mora brzo da završi carinu. Zato ide i stavlja se u lako kvarljivu robu. Drugo, ima miris. Onda oni psi, ako eventualno se vrši kontrola, mogu da budu zavarani. Jeftino je, niski su troškovi, znači carinjenja i svega. Onda se tom uvozniku isplati da ti knjižiš da ti jeftin paradajz.
I onda oni ovde prepakuju, izvade tu drogu, preprodaju, niko ne šalje dalje u paradajzu, znači, nego će ovde prepakovati u konzervu nešto drugo i dalje slati robu, narkotike. To je isto kao luk i paprika iz Kine, nema teoretske šanse da luk i papriku iz Kine uvezeš. Izvini na nogu, jedan komentar, kaže da si potpuno pravo da je čovjek bio uključen u taj proces. Pa mislim, nije to samo za taj prst na čelo, mislim, svako zna kako to funkcioniše, ljudi, šta je vam? Znači, sad luk iz Kine, sve ide jeftiniji luk i paprika u Kini, sa troškom transporta, znate vi koliko je brodski transport, znači da to dođe u Srbiju. Recimo, luk se suši, znači, ne isplati vam se. Osim ako ne šaljete i neku drugu robu sa tim. I ovde samo radi narkotici, valja nadoknaditi 82 tone, samo kokaina je palo za dve godine nama preko. Valja nadoknaditi tu robu, zato su prinuđeni da uzimaju iz Albanije. Ali to sve rade na teret naših seljaka i upropaštavaju. Mislim, to se jasno i lako rešava, reću kasnije kako. Imate drugi primer sa pranjem para. Znači, čitava ova priča oko Kosova i Metohije, ja uporno govorim, nije priča oko toga da li Vučić priznaje ili ne priznaje. On je već dao sve atribute državnosti. Znači, on je sve prepustio Kosovo i mi smo sve uradili što je bilo do nas da Kosovo zaokruži svoju državnost. Znači, on je izdao čovek već u startu. Da im dao Ujedinjene nacije, to ne može, jer tome se ne pitao nego Savjet bezbednosti Rusija. A drugo, nikog nije ni briga, bre, da li će Šiptari da imaju državu, da li će da budu Ujedinjene nacije. To njihovim gospodarima nije uopšte stalo. Znači, njima je stalo nešto drugo. Imovina. Znači, vlasništvo imovine na Kosovu, rekli smo, Srpska pravoslavna crkva, zato je u Crnoj Gori donen zakon koji treba da bude isto donesen na Kosovu, da im se oduzme zemljište. I država Srbije, u stvari, srpski privredni gigant, koji su u privatizaciji ovde u propašti. Znate koliko fabrike je bilo na Kosovu i Metohiji, koliko ovde ovdašnjih preduzeća imalo svoje poslovne jedinice na teritoriji Kosova i Metohije. I to je sve opljačkano, to su sve opljačkali Soros, Clinton i ekipa. I sad oni žele da to imaju regularno jedan kroz jedan na svoje ime. Nih onda baš briga da li će Kosovo se pripoji Albaniji, šta će biti s Kosovom, da li će se vratiti Srbiji, koga boli ovo za to. Iz njihovog ugla. Njima je samo da oni budu vlasnici te imovine. E zato ja se zalažem za krivicu. I kažem svako ko vam kaže ilustracija, direktno radi za ovaj sistem. Znači, krivična odgovornost jedina može da poništi. Mi moramo poništimo i preispitamo sve ovde što je privatizovano, najviše kroz zloupotrebe stečajnog postupka. I onda na taj način i poništimo sve što nam je otuđeno i na teritoriji Kosova i Metohije. To je ono što smeta tom globalističkom sistemu. Zato se oni protive i najviše imaju problema sa mojim idejama. Zato što ja jedini gađam onako kako jeste. Nisam, znači, deo sistema i želim da realno promenim stvari. I to je ono što je za njih opasno. Znači, suštinski najopasnija moguća stvar. Što je jasno kao dan. Vidi, nikako da se niko iskomentariše, kad smo već kod toga, četiri ministra kako upadoše na onaj spisak. Kako sam ja izašao kod tebe i rekao za pravi spisak od 500, odjednom četiri, a oni nisu kod Slobe Georgijeva, ni jedan ministar nije na onom spisku kod Slobe Georgijeva. Koji se proverava? A naravno da se zna, pa ja sam već i pominjao njihova imena, nekih od njih. Znači, spisak od 500 ljudi je vrlo detaljan. Vrlo se jasno zna ko je ovde radio s USAID-om i ko je radio sa Sorosom. Ko je izvlačio lovu i ko je prao pare. Ništa, pošajdi da udovoljimo. Ok, završi. Da završim. Kako možemo to da rešimo? Malo pre smo pomenuli taj problem sa paradajzom. Ljudi, mene ovde sad poprilično napadaju. Kad ja pozivam sve bre ljude na političkoj sceni koji sebe smatraju opozicijom, dođite ovde. Znači, evo slušam, ne znam ko je, Srđan Škoro, ne, moraju novi ljudi, ovi stari definitivno moraju da se sklone, što je tačno, ali nebitno je to. Znači, moraju garancije, ljudi. Dajte bre, garantujte ovome narodu, šta god hoćete, samo garantujte, narod više ne veruje. I svi mi ovde kažu, ma kakvi bre, teraj se i ti, što zoveš Đilas, Jeremić i Obradović i Lutovca i te bitanke. Znači, nećemo da ih vidimo. Znači, da ne bude da ja samo njima obraćam, znači oni su trenutno na jedinoj političkoj sceni, ja se obraćam svim ljudima, svim građanima, da i ovda zemlja ima puno ljudi koji i tekako imaju i znanja i umeće. Znači, ne interesuju me ni diplome, ne interesuju me da li si na Harvardu, Oxfordu, videli smo i vidjet ćemo tek na šta liče ti univerziteti kad uskoro izađu neki snimci. Da li imaš ovde diplomu, bitno je da li znaš da radiš i da li si spreman to da garantuješ. Kad ljudi dođu, napišu, ako se to meni svidi, ako smo podudarni, mi možemo da sarađujemo. Znači, vrlo jasno bi lako rešili taj problem poljoprivrednika. Ljudi, ovde država mora da garantuje otkupne cene. Znači, sve što uvozimo, samo se popiše šta Srbija uvozi. I kaže, dobro,
da li mi možemo to da proizvodimo po tim i tim cenama. Svako ko ima interes, država će da zabrani uvoz. Znači, ne možeš ti da uvoziš bre paradajz dok imaš svog paradajza. Dam unapred kredit koji se vraća u robi. Zajebi me da vraćaš u parama. Znači, vraćaš u robi, imaš garantovan otkupnu cenu. Znači, uzo si sad pare za 6 mjeseci, daješ tele, zna se koliko je živa vaga, koliko je, ako je zaklano, date mili i to je to. Znači, vraćaš u robi. I država kad garantuje cene i kad ona uzima, onda naravno neće dozvoliti da se uvozi paradajz koliko god je cena za koju može da ga uvese. Dogod ima svog paradajza da prodaje. I tako za svaki proizvod, najvažnije je naravno prehrambeni proizvod. Mi ćemo doći u situaciju da sad ove zime će biti strašna glad. Sve smo upropastili. Idemo dalje za ostale proizvode. Znači to se vrlo jako, ako ima i jedan iz poljoprivrede koji to u stanju, da garantuje, da napiše super. Ako nema, onda svi oni nek uzmu, nek popale svoje diplome i nek se teraju odavde. Znači, ako nijedan od njih nije u stanju, tako i za ekonomiju, tako i za građevinarstvo, tako i za saobraćaj, tako za rudarstvo, tako za energetiku. Hajte ljudi, javite se ko zna da radi posao. Napišete vaš program, garantujete ga, stanete iza toga što pričate. Garantujete da možete. Ja pozivam evo i za pravosuđe. Ja ne moram budem ništa. Daj nek donese bilo ko bolji program, bolje rokove, nego ja ću njega da podržim. Ne trebam ja ništa da budem. Ali hajte, garantujte, znači čim vidim da je bolje, ja ću prvi da stanem iza toga. Znači. Mnogo, mogu da ti pitam jedno pitanje nevezano sa ovim što se govorio, ali evo, nije samo jedna, nego dve žene su postavile pitanje, kao pravniku, kako one mogu da dobiju pravnu zaštitu, da zaštite decu svoje od nasilne vakcinacije? To ih zanima, jel? Mogu da dobiju pravnu pomoć, ja bih tu uputio na udruženje NOVA. Advokat Milorad Mihajlović, koji je predsjednik tog udruženja, nikakav problem, mogu eto preko Srbin Infa, pošto već pratim taj vaš sajt, mogu da vas kontaktiraju, da ostaje kontakt telefone. Čovjek je već ozbiljno u toj materiji, oni su već najviše sigurno u ovoj zemlji upućeni i imaju izrađene mehanizme i upravo se time ljudi bave. Ima i njihov sajt, mogu da ih nađu i na Facebooku, ali mogu eto i preko Srbin Infa, neka ostave svoje podatke, oni će ih ljudi kontaktirati i apsolutno već ima uglavnom i dobra praksa na prekršajnim sudovima. Tako da ne brinu. Ništa, hvala ti što je tako izgleda.